Draga dušo, u ovom trenutku dozvoli sebi da se samo umiriš. Nema potrebe da trčiš, nema potrebe da se dokazuješ. Sve što ti treba već je tu, u tebi. Tvoja tiha snaga, tvoj nežni dah, tvoja sposobnost da voliš i budeš voljena. Otvori srce i primi ovaj mir kao dar koji ti život šalje sada, baš ovde, upravo za tebe. Neka tvoja energija bude meka kao talas koji miluje obalu, nežna kao vetar koji šapuće kroz krošnje. Znaj da je u redu da se prepustiš, da padneš i da ustaneš ponovo. Svaki put jača, bliža sebi. Ti nisi sama, uvek si vođena i zaštićena, čak i onda kada misliš da je najteže. Dozvoli sebi da osjetiš ovaj trenutak, da se povežeš sa sobom i sa onim delom sebe koji zna put. I neka ti svaki novi dah bude podsjećanje da si dovoljna.